reci mi, gde si bio? Jesi bio, sad si bio na nekom splavarenju i to? Sad sam zadnje bio na nekom kanuisanju u Quebecu, na nekoj reci Du Moines. Da, dobro, posle da pričaš detaljnije. Da. Dobro, ajde da počnemo, a? Evo, danas nam je gost Aleksandar Gusev, legenda toronska i šire, jel? Ti si, kako kažeš, kad sam te pitao što si po zanimanju, ti si rekao kreator lepih, kako si rekao? Kreator lepih momenata u životu ljudi oko mene. Ružnih ljudi. Dobro, Gusev je postao poznat, ti si postao poznat kada si vodio 1000 ljudi u Ameriku na skijanje. To je bilo senzacionalno, pre kad je to bilo, 15. godine, jel? Možda je neki pik bio 2012. tu negde, mislim, znaš, nekako je grupa rasla do tad i tad je onako počela kako smo mi onako malo starili, naša deca odrastala i možda, znaš, nalazila devojke, momke, njihovo se interesovanje malo osipalo, a deca su uvek vodila glavnu reč, znači mama i tata su imali pred sobom kalendar gde piše Christmas, Tajtu s crvenim slovima ili Gore Mountain, i njihovo je bilo da to ispoštuju, a deca su bilo tu glavno, tako da, eto koliko možda, ja mislim 20. godina, kako smo krenuli u tu priču, ja i nekolicina najbližih prijatelja. Kako je to izgledalo na početku? Vi ste kao par porodica krenuli pa se to proširilo, jel? Bukvalno smo krenuli mi kao jedna porodica, Tanja i Anja je bila beba, Sara možda 2-3 godine, sledeće godine sa još par bliskih prijatelja, najbližih, i onda nekako je posle to išlo nekom geometrijskom progresijom, od usta do usta, znaš, ta informacija se širila i nekako se to zahuktalo bez nekog plana ili neke vizije, jednostavno se to više desilo prirodnom evolucijom nego nekom revolucijom, da sam ja rekao, sad ću ja da se bavim skijanjem, da se organizujem. I mislim da je u tome čar bila za mene, što to nije nešto što sam ja morao da radim, nego više onako neka lepa distraction. Dobro, koliko je najviše ljudi išlo na skijanje u jednoj sezoni tvoje? Kako bi to sad rekao u jednoj sezoni, a možda na jednom putovanju? Na jednom putovanju. Te 2012. godine nas je bilo tu negde oko 1000 na goru, kad sam ja zakupio sve hotele, sve kuće, sve motele, jednostavno, znaš, ti ljudi na stazi su već govorili srpski, ti Amerikanci koji mi znali već godinama, nekako smo se baš zapatili. Tad sam dobio ključeve tog grada, North Creek, onako kao počasni strani građani. I... Čekaj, kako si, recimo, pričao si jednom, to jest prošli put kad smo pričali ovako u sličnom ovakvom razgovoru, da ti onda zoveš Amerikance granicu i kažeš dolazi nas 500 automobila i nije invazija, nego je... Jeste. I kaže, sve sarme što konfiskujete, ja ću proći s prikolicom, ja ću to da pokupim i bezbedno da prenesem i da vratim nazad ovde. A isto, recimo, jedan od detalja, znaš, vrlo bitan, sve u detaljima na neki način, u tom selu North Creeku ima jedna samoposluga uglavnom i tamo se prodaje Budweiser pivo i one plastični hleb iz kese, znaš. Tako da onda ja javim toj ženi, mi dolazimo te i te nedelje, pošto se to menjalo, taj March break, kako kad. Tako da ona obezbedi dovoljan broj francuskih bageta, svežda hleba s koricom i naravno stvori taj Budweiser i da stavi Stelu, Heineken, naš Guinness i tako dalje. Pivo koji moji drugari sa Kingsway šire troše velikim količinama. A dobro, šta je u stvari, šta je po tebi to što je okupilo te ljude? Pa kao prvo, u to doba kad su bili ti počeci i zakuktavanje naše raštenje grupe, prvi preduslov je da smo svi mi već bili ovde nekih 10, 8, 5, 6 godina, nekako smo stali na svoje noge, na neki način se afirmisali, rešili neke osnovne životne probleme, znači tu je bilo viška para, nekih 1000 dolara, dve,
da može sebi da se priušti. Ovaj, to nije bilo skupo, znaš, ipak smo imali dobre cene i tako dalje, ali ovaj, mama, tata, dvoje dece, ipak se tu skupi. Znači, to je broj jedan. Drugo, to je bilo nešto što se onako prenosilo od usta do usta. Znaš, nisi to mogao negde da kupiš. To nije bio paket aranžman. Nekako je to više na neki mističan način se prenosilo od usta do usta. I ja sam uvek svestan bio da u tome jeste bila neka magija. Meni je time sve bilo lakše, zato što, znaš, ti možeš da ideš sa mnom, ali kako sam ja to osmislio, tako će da bude tebi. Ako se to svidi, svidi. Ako ti se ne svidi, ti ne moraš da ideš. Meni to nije bilo nešto ono nešto. Ali ipak je velika to organizacija da 1000 ljudi ili nekoliko stotina, više stotina ljudi ovaj, povedeš. Jeste, ja sam očigledno dobar u tome, mislim, nema govora. Ovaj, a drugo, i s našim ljudima, meni je uvek bilo lako raditi, lepo raditi. Sjećam se komentara kao, kako može stoko naših ljudi, 1000 biti. Nikad tu nikakva reč nije bila, tu je sve bilo onako lako i lepo, zato što je to nešto što svi vole, znaš, nema tu muke, ti ideš u neku radost, ideš sa ljudima koje znaš, znaš, vodiš decu koje vole, dida, nije to bilo ono nadvlačenje ruke, hoću, neću, znaš. Tako da je stvarno uvek bilo lako i, mislim, silne su tu. Gde, gde, se, gde je ta lokacija, možda kažeš, koliko je to daleko od Toronto? Gore Mountain je oko 7,5 sati vožnje, onako malo, malo, kako da gledam, gadne vožnje, u smislu prelepe, ali ide se nekim 401 do, recimo, da li do Cornwalla, onda se pređe u Ameriku, ulazi se u Adirondack Park i onim malim putićima se ide i stiže se do reke Hudson i onda niz Hudson jedno 10 kilometara i to je tu. Drugari koji su iz Kitchener, Waterloo, Guelfa i s te strane kojih je bilo uvek jako puno, oni su išli preko Buffalo pa nekim autoputem kroz Ameriku do Albanija i onda sa donje strane nađemo se na istom mestu. Znači to je u državi New York, jel? To je u državi New York, u južnom delu Adirondack Parka, blizu Lake George. Lake George je poznato jezero i mondensko letovalište bogataša iz New Yorka od, da kažem, od pamtiveka. Ali nekako vreme je tamo stalo, pre jedno 30 godina. Ja to i dan danas vidim. Znaš, od onih motela u starom stilu do, ne znam, onih Kowloona parkova, do arhitekture i tako dalje. Nije se to puno promenilo, mada u tom parku i ne može da se gradi tek tako. Vrlo je teško. Znaš, dobiti dozvolu da napraviš hotel, da se proširiš, da napraviš kondominijum i tako dalje. Zato je nam uvek bilo lepo tamo. Gore Mountain je vlasništvo države New York, isto kao Whiteface. Znači, Whiteface i Gore Mountain su sestre planine. Za Gore Mountain stvarno niko nije znao tada. Mislim, i dan danas, ja mislim da je to najlepše skijalište, ono što možeš da dobiješ za te pare na istočnoj obali Amerike. Raznovrsno, oni su puno toga napravili u ovih 20 godina, od naš gondole do proširivanja planine, ali sve na neki ukusan način. Novi lodž i tako dalje. I jedna od stvari koje čitavu tu, da gažem, organizaciju meni činilo lakše je što sam ja godinama tamo postao prijatelj sa svim tim ljudima koji vode glavnu reč na planini, na, u hotelu, na smeštaju. Znači, jedan telefonski poziv i tu je svi, znaš, sve rešeno. Nema tu mnogo, hoće ovako, hoće onako. Dobro smo se znali, volili smo se dan danas. Bože zdravlje. Još koju godinu. Okay. Dobro, a reci mi, kada ste poslednji put bili? Jeste bili, ove godine niste bili, jel? Ove godine bila jedna šačica ljudi koji su, znaš, to je bilo baš vreme kad se lomilo da će zatvoriti granice ili neće. Znači, to je bio neki mart 13. 14. Tako da većina ljudi je već shvatila da treba odustati. Ja i nekolicina ljudi koji su se već uputili, stigli smo do nekle, ali u suštini nije bilo skijenja. Oni su za dan posle toga zatvorili planinu, možda 15. marta više nije bilo reči o skijenju. Znači, eto, to je bio poslednji put. Poslednji, znači, Christmas je bio poslednji, možda i februarski long weekend je bio poslednji, onaj, hura pre COVID-a.
Dobro, preko leta ideš na drugu vrstu aktivnosti i ljudske animacije. Bio si sad na kajaku, kako se kaže to, na kajakiranju. Dobro, te rupe u znanju moraš da ispraviš, znači to je kanu. Kanu. A nije kajak, aha, dobro, dobro, ja još ne razlikujem, kažu da svi tvoji ljudi razlikuju kanu od kajaka, okej. Okay. Jeste, jeste, parafraziram naše druga, Nebojša Đekić, jeste. Više smo deo ekipe koja je planirala da budu u Nepalu ponovo ove godine u novembru, pošto smo odložili to za sledeću godinu kao utešna nagrada i naš neki zadnji trening ove godine je bio put na reku Des Moines u Quebecu. Prvobitno smo trebali da idemo nas šestoro, onda smo na kraju otišli nas četvoro, dva kanue, jedan moj drug Tom, Kanađanin i dve drugarice Lola i Milana, tako da smo nas četvoro proveli 6 dana, 5 noći spuštajući se tom rekom. Kampon je svako večer na divnom nekom mestu i 3-godišnja doba, prelepe boje, brzaci, jedno 30-ak, portaži, jedno 3-4 km kad se nosi kanu i stvari na leđima, oko nekih vodopada i... A dobro, je tu postala neka tradicija. Ti si i ranijih godina, sećam se i pre 10-15 godina si išao, valjda je bila i reportaža u Ilustranoj politici, bilo je i u Mi magazinu. Jel to svake godine idete na kanuiranje ili kako se kaže? Jeste. Znači svake godine od te 2006. kad smo išli prvi put na reku Hud, smo išli na jedan veliki put godišnje. Znači, to idem sa najbližim prijateljima sa kojima sam ušao u tu priču veslačku i kako je vreme promicalo i naše iskustvo i apetiti rasli i mogućnosti, onda smo od Kanade otišli do Amerike, Grand Canyon, pa ne znam, Middle Fork, Alsek reka u Yukonu, Firth reka gore u severozapadnim teritorijama, Maranjon u Peru, Katun u Sibiru, Nepal prošle godine i tako. Tako da to je onako nešto što mene vuče, drži u tom planiranju, u nekim mojim vizijama i tome se ja najviše radujem. Znači, mimo toga, ja organizujem 3-4 možda splavarenja ovde blizu za sve moje poznanike i prijatelje, onako turistički, sportski, gde ne moraš da budeš veslač, eto, da umeš da plivaš i da budeš relativno koordinisan, nešto na Otavi, nešto na Vadavasi, nešto na Gatineau reci u Quebecu. I možda jedno 2-3 vikenda sa Saletom u našoj kolibi tamo negde na Madavaska reci. Malo veslanje, malo čaša vina uz vatru, malo pecanje, malo lovačke ribarske priče i uglavnom onako opušteno i bez Wi-Fi-a. Dobro, srećete Indijance. First Nation. Iskreno rečeno, ne toliko i ne znam u našu kom smislu me pitaš. Ima njih dosta koji žive tamo, koji su se onako integrisali veoma fino, ima i dosta tužnih priča koje vidiš onako polupijene, koji su na welfareu i tako dalje. Mislim, oni najdrži susreti sa, da kažem, uslovno s Indijancima, znači sa starosedelicima ovog kontinenta su na tim dalekim putovanjima na sever, gde su oni još uvek onako veoma bliski tim svojim vrlinama koje su nasleđene od baba i deda, vrsni su u lovu, u ophođenju sa okolinom, poštovanju zemlje, drže do svojih običaja. I jednom put na reku George 2010. posebno onako mi je ostalo u sećanju, gde smo se našli, baš proveli par dana sa njima u nekom specijalnom okruženju. Oni su postavili taj veliki šator Mushuani Pi. Mi smo došli sa raftom, nas petorica, ponuli smo ekstra hrane, znajući da ćemo se videti. Kuvali smo i dan, dva naš pasu, rebra, ribu. Onako, sve je maltene, se dešava kroz hranu. Ja malo tebi, ti malo meni, probaj ovo, probaj ono. Tako da smo se zbratimili baš onako duboko i ta veza, iako se mi ne vidimo i ne čujemo često, prisutne i kod mene i ja sam siguran i kod njih i to su u suštini
ona najlepša sećanja i iskustva zbog kojih sve to po meni vredi raditi i iskusiti. Dobro, šta ti je u stvari najveći podsticaj da to radiš? Najveći podsticaj je to što ja volim. Znači, to, da nije toga, to bi bila muka onako i mora. Malo ima iskreno rečeno i kažem inercije u smislu one, znaš, gurate nešto od pozadi, znaš, mi smo na toj krivi nekoj, tako se stvari dešavaju već koliko godina i jednostavno se podrazumeva da ćemo i do godine ići negde. Da citiram mog i tvog poznanika Radeta i prijatelja Aničića, da kaže, a zašto ja to radim? Kad pokušam da nekom objasnim, ja shvatim da ja to radim samo zbog sebe, ni zbog koga drugoga. Jednostavno, nalaziš i pronalaziš ponovo sebe u nekom novom okruženju sa nekim novim ljudima, na nekim divnim mestima i obogaćuješ i sebe i pokušavaš da to bogatstvo podeliš sa najbližim. Dobro, reci mi sada, kako ti vidiš naše ljude? Ti znaš, znači, hiljade ljudi si upoznao kroz ove tvoje aktivnosti. Kako vidiš tu našu dijasporu u Kanadi i Americi? Pa vidim ih kroz relativno, da budem iskren, usku prizmu tih naših masovnih druženja. Kad smo svi na odmoru, svi smo veseli, svi smo opušteni, znaš, svima je lepo i tu jednostavno, rekoh, nije nikad, znaš, postojala nikakva reč, nikakav konflikt. To je uvijek bilo nešto naj vrh, što bi mi rekli. Svestan sam od uvijek toga da mi živimo u okruženju, mi ovde u Kanadi, možda posebno mi u Torontu, gde imamo najbolje iz oba sveta. Znači, imamo naše bogatstvo, iskustvo, detinjstvo, obrazovanje koje smo stekli kod nas u Jugoslaviji. Ovde živimo u okruženju relativno, ne relativno, nego veoma pristojno, gde je sve organizovano. Svi smo se na neki način manje više snašli i okruženi smo bezbrojnim mnoštvom divnih ljudi, kvalitetnih ljudi, da kažem naših, kad kažeš naša dijaspora, ali mislim i nevezano za našu iz raznoraznih svetskih dijaspora, odakle god da su. I to je meni od uvek bilo fascinantno i veliko bogatstvo. Ja mislim da tako ne može da se živi ni kod nas tamo, ni kako se na Amerika, Australija, da ne pričam. Jednostavno, to je nešto što samo mi imamo ovde i zbog možda što smo relativno došli svi u isto vreme, znaš, sa nekim prepličenima generacije, naravno stizale su nove, mlade, tako da, eto, to doživljavam kao onako jednu veliku blagodet i kad bi me pitao da li bi nešto menjao sad da mogu da vratim film, znaš, apsolutno ne. Ja mislim da ovaj život nije mogao mnogo bolje da se proživi u takvim situaciji kad smo već morali da odemo, nego ovde gde smo došli sad, znaš. Dobro, znam da imaš rodbinu, jel imaš svakodnevne kontakte sa Srbijom? Prilično, možda ne svakodnevne, ali ono, par puta nedeljno imam par bliskih prijatelja u Lazarevcu, moja sestra živi u Holandiji, moj zet živi u Švedskoj, naš divni drugare svuda po svetu sa svih ovih putovanja, tako da, eto, WhatsApp ili šta god, Viber, nas je približio jednostavno, to je toliko sad normalno da ja se budim rano svako jutro 4:30 i onda obavim razgovore prvo sa tim delom sveta, onda kako počne da se budi naš malo istočni deo, čujem se sa mojim prijateljem iz Rusije i onda tako redom posle Australija, zapadna obala. A reci mi, da li nešto, imaš neko mišljenje o odnosu dijaspore i matice? Možda to zvuči malo politički, ali kako ti vidiš to? Da li pratiš šta se dešava tamo? Da li, kakvi su ti odnosi? Ne mogu da kažem da pratim. Mislim, dotakne se do mene tu i tamo po nešto. Sad mi je tu već neko vreme gospođa tašta, imamo srpsku televiziju, onako hodajući kroz kuću, znaš, čujem nešto i dođe do mene poneka informacija od drugara tamo iz Srbije, ali nekako sam preokupiran, znaš, životom ovde, nekim stvarima koje mene interesuju, da sam verovatno slabiji poznavalac situacije tamo od nekog, znaš, prosečnog naših drugara koji žive ovde. A dobro, kako izgleda tvoj život ovde? Šta ti u stvari
Znam da si negde išao, da si radio negde. Gde si išao to, ovaj, van Toronta, daleko negde si bio? Šta si u stvari, ti možeš da radiš od kuće, ne? Sad svi rade od kuće. Da. Ja sam u karantinu već koliko 25 godina, u tom smislu radim od kuće i što kažu mnogi moji drugari u tome, možda i možda i veliki doprinos tome što ja mogu sve da stignem da organizujem, jednostavno ustajem rano, ležem kasno, ne spavam puno, takav mi je bio ritam i radim za American Express dugo godina, 30 godina i pravo da ti kažem, osim ove godine, zadnjih 5 ili 6 sam mnogo volao da odem recimo krajem aprila u Srbiju, u Lazarevac i da radim odande mesec i po dana. Ovde je tad grozno vreme, znači sneg se tek otopio, reke mogu ili ne mogu da se veslaju, lišća nigde nema, sad će bube, a tamo kod nas narod već u haljinice, majice kratkih rukava, prvomajski praznici, pa malo odem na Taru, malo odem u manastir Zagrađe kod oca Lazara i obiđem Aranđelovac i neke moje tamo kafane odakle sam rođen. A recimo baš sam skoro razmišljao koliko je ova godina netipična, u smislu niko nije mogao nigde da ide, uglavnom svi smo bili tu. Prošle godine je vjerojatno bila kulminacija mojih putovanja, mislim da sam ja možda, ne znam, 6 meseci bio negde na putu van kuće, jednostavno tako su se nekako karte spojile u januaru u jugoistočnoj Aziji, Vijetnam, Kambodža, onda ne znam, Evropa par puta poslovno, na kraju smo išli u Nepal, u međuvremenu raznorazni službeni putevi, tako da stvarno dosta nisam tu. Možda tipično ja provedem 6 meseci u Kolibi, 3 meseca u Torontu i 3 meseca, eto, između Srbije i tih nekih putovanja. Nekako, tako mi je normalno, tako sam navikao, tako. Vjerojatno drugčije ne bi ni umeo, ni volao. Reci mi, jel beležiš ti ta tvoja iskustva, ili imaš neke video zapise, ili da li pišeš, da li... Ne pišem i to mi je žao, mislim, ali sam se pomirio da jednostavno neću imati nikad vremena za to. Često izgovorim neke svoje misli, lakše mi je da snimim, znaš, na mali neki video, ovaj audio recorder na putovanjima ili tako. Uglavnom, podsjećam se preko slika. Ni to ne radim puno više koliko sam pre slikao, ali slike, kad hoću setim gde sam bio tad, jedini način da se setim i da otvorim gde su mi ti albumi sa slikama i da pogledam koje su slike i onda nekako mi to se ona, vrati u sećanje. I opet mislim, možda će doći jedan dan, znaš, ono, zaboleće leđa, znaš, nešto će da se otpusti kuk, neće moći da idem negde, tako da onda hteo, ne hteo, sešću malo više za sto i koliko me sećanje bude služilo kroz te slike i možda sećanja mlađih drugara koji su išli sa mnom, nešto toga onako zabeležim. Volim da napravim fotoalbume, u stvari knjige sa zapisima, za to se potrudim, ali to je ogroman posao, znaš, ono, velike one blur knjige sa divnim fotografijama i zapisima mojim i zapisima drugara, tako da, eto. Dobro, šta ti je plan sada, evo sad ova ti je sezona gotova, sad će nova sezona, zimska. Da, zimska sezona, možda i lepša od iskreno letnje sezone, znači ja sve kako vreme prolazi, sve manje, znači, bavim se alpskim skijanjem i snowboardinga, sve više volim cross country skijanje, hiking sa krpljama ili onim kramponima kad nema puno snega, tako da radujem se iskreno rečeno, znači, znaš, ta zima ima toliko svojih radosti, ovde je to sve lako, bilo da sam u Kolibi ili iznajmimo, ne znam, znaš, neku kuću negdje ili radimo zimsko kampovanje u neku jurti. I sve iskreno rečeno ima dosta drugara mojih i tvojih koji sve više vole to. Nas možda 35-6 godina me ide u jedno mesto blizu istočne kapije, zapadne kapije na Algonkin parku. Mi je zovemo Vučija Jazbina ili Wolf Den. Prevodu, tako da to je tipičan jedan zimski onako izlet gde mi provedemo 3 dana, 2 noći baveći se naravno uz jelo i piće i piće, lovačke priče, znači cross country skijenje gde imaš nekoliko, imaš jednu ekipu koji su super posvećeni tome, oni ustaju 5 ujutru, znaš, oni su na stazi u 7, vraćaju se uveče, nose po sandviči neki bar. Imaš ono naš, onda ove malo opuštenije koje ono krenu u 10-11 na par kilometra, vrati se na pićenice, skuvaju vino, pa posle opet nešto malo. I imaš drugare koji se bave samo kuvanjem, oni ne idu nigde, oni su srećni tu unutra pod tim krovom, da lože vatru, znaš. Ali svako nađe sebi, na kraju uveče se svi skupimo tu zajedno i to je neka tradicija koja traje dugo. Čekaj, jesi išao na zapad, u zapadnu Kanadu?
Jesam, kako ne. Mislim da sam skijao uglavnom na svim mestima poznatijim u mlađim danima, možda pre 20 godina. Više poslom nego privatno. Imao sam i drugare koji su živeli u Vancouveru na zapadnoj obali i to je, znaš, prelepo. Ali tamo nekako nisam nalazio tog mentalnog taloga toliko, bar ni približno poredići sa našim okruženjima ovde. Tako da je to više bilo ono veni, vidi, vici i, znaš, nikad nisam poželao da se tamo malo duže zadržim ili živim ili tako nešto. Dobro, i šta bi izdvojio kao najlepše iskustvo tvoje? Najlepše iskustvo, nekoliko. To putovanje na reku Hud, prvo putovanje 2006. će uvek biti posebno, nedohvatljivo, jednostavno. Znaš, kad je nešto što radiš prvi put i baš se sve onako desi lepo i znaš, obeleži te nekom brazdom, znaš, za ceo život i nekako te to gurne na neku stranu. Znači, to je bilo fenomenalno. Drugi, da kažem, epohalni moment, to sam sam sebi iznenadio, nikad ne bi pomislio da će se meni tako nešto desiti. Posle te 2006. godine, da se sećaš, radili smo kao grupa, amaterska pozorišna grupa Zona 416, gospođu ministarku, znači ono prvo izvođenje u Torontu, mislim, u ovo naše novije doba. Premijera 24. ili 5. maja te 2007. godine, kad smo mi izašli na scenu ili već kad se završilo to, kad smo izašli sa pozornom publikom, ja sam pomislio, to je nešto što mogu da, kako sam se ja tad osjećao, to je bilo ono kao kad mi se rodilo prvo dete, znači nešto neverovatno. Mi smo se tako družili u toj grupi ljudi, naš drugara, drugarica, amatera, intenzivno možda, ne znam, 8 meseci, koliko smo na što pripremili, znači to je drugi moment. I treće, ja bih rekao put na Grand Canyon, znači to je nešto kao običan smrtnik, što možeš da vidiš na ovoj zapadnoj hemisferi, da se svezeš sam niz tu reku 3 nedelje, da proveslaš najveći brzak na zapadnoj hemisferi, a da možeš da preživiš. To je, eto, možda ta 3 događaja u kontekstu tih nekih aktivnosti, to je nešto što mi je onako ostalo neprikosnoveno. Dobro, znači nećeš stati, jel? Sada ako te korona pusti, ideš na skijanje. Ma, ako me pusti u smislu, ako bude otvorena skijališta i hoteli radi, ići ćemo sigurno. Ja mislim da nas već ima jedno, ne znam, 60-ak porodica ove godine fokus na Kvebeku, zato što jednostavno u Ameriku ne može da se ide. I to je već prilično uhodano i onako radujemo se. A ako ne, bit će tu plan B, plan C, uglavnom, bit će neki fan. A šta, spremaš nešto za iduće leto, gde bi išao? Sledeće leto ću da se vratim prvi put na isto mesto gde sam bio ranije, na tu reku George, što sam spomenuo, koji izlazi na Atlantski okean gore u severnom Quebecu, preko leta, a Bože zdravlja u Nepal. Znači da ostavimo ovo što smo odložili ovog novembra, da se vratimo u Nepal sledeće godine, da završimo tu priču o Nepalu, jer mi je čaša ostala nekako polu, ne znam, polu puna, polu prazna. Idemo na neku drugu reku, penjemo se na neke druge planine sa nekim drugim drugarima i drugaricama i onako baš celu ovu godinu sam proveo planirajući, radujući se tome svi zajedno. To se ove godine nije desilo, ali to nam samo daje malo više vremena da još više planiramo i da se radujemo i eto, to je Tako plan za. daleka putovanja, recimo Nepal, je li to zahteva veća finansijska sredstva i koliko vas ide tamo? Donekle, ali ne toliko koliko bi mislio, iskreno rečeno, obzirom koliko se potroši para na naš Karibe i Meksika i Kube. Ako me sećanje ne vara, recimo, to je red veličina 3 nedelje, izvini, da, boga mi, 3 nedelje, bilo nas je 12-oro, možda će sledeće godine nas bude 14-oro, avionska karta do Katmandua odavde je nešto bilo oko 1200 dolara povratno, znači tu je, znaš, maltene bate sa kartom do Srbije u visokoj sezoni. I možda nas je koštalo sve tamo zajedno, smeštaj, raftovi, iznajmljivanje ekipe,
portiri, te čajđinici i tako dalje, možda je to sve ispalo oko, recimo, 2.500 američkih dolara po osobi, računajući šta smo kupovali po Katmandu od naših ličnih stvari. Tako da, znači, to je pričamo negde 4.500 dolara, verovatno, do 5. Što za jedan epohalan put, takav, znaš, nije strašno. Da. Dobro, šta bi još mogao da kažeš o sebi i o nama? O sebi dosta, mislim, nema tu šta puno da se doda, znaš, o nama, znaš kako, nekako gledam taj krug života kako se okreće i odvija, znači stižu nove generacije, stižu unuci, mi, znaš, malo starimo, međutim, još uvek je to naše druženje koje meni pred očima onako ostalo, znaš, iskreno i željni smo njega i čini mi se dok je toga, uvijek ćemo naći neke prilike da se negde okupimo i naravno pomognemo gde treba i naš proveselimo kad može. Ja mislim ono što ne stižem toliko puno da posvetim vreme na tome, naš, kako možemo da pomognemo nekim drugarima, bilo ovde, bilo tamo, naš, na periferiji mog grada prolaze razne akcije, siguran sam i naš, tebi kroz poruke, e-mailove, konverzacije, pomoć za ovo, pomoć za ono, mali svet Kanada, ovo što moj drug Šarac radi, pomoć nevidljivim herojima koji su izgubili živote tamo u ratu i tako dalje. Pokušavam da nekako ispratim što više toga mogu, međutim svestan sam da prolazi mi kroz prste mnogo toga što ne mogu, ne stignem ili jednostavno, znaš, nema se dovoljno sati, iako ustajem rano, ležem kasno. Ništa, rekao bih svim drugarima, uključujući tebi, vaše vreme tek dolazi, mislim, najlepše tek pred nama, tako da, znaš, ono, povode za radovanje puno, tako da, čuvajte zdravlje, pazite se, budite aktivni, samo pozitivno i čekajte sledeći email Gusev Sale. Dobro, naše vreme tek dolazi, tvoje još uvek traje, hvala ti Sale što si odvojio vreme za ovaj razgovor, a gledaocima poručujem, ako vam se svideo Sale Gusev, šerujte ga, što bi se na starom srpskom jeziku reklo, po društvenim mrežama. Hvala ti još jednom. Hvala puno, lepo te videti. Ćao.